Hvala vam, gospođo Đukić-Dejanović. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, vidite da je teško održati red na ovoj sednici, možda je vreme da se primeni i član 112, ali meni je interesantno kako se nekim poslanicima dozvoljava da govore bez pozivanja na član, a kod drugih se insistira. Pogledajte ovo, molim vas, 21. septembra, kada je Vojislav Šešelj bio na granici života i smrti, zbog elektrošokova koji su mu dati u haškom kazamatu, zbog neadekvatnog lečenja, održana je konferencija u Medija centru organizatora parade koja je bila u nedelju. Među njima je bio i holandski aktivista Van Delen, koji se zalaže za učešće dece od 12 do 16 godina na takvim paradama, dakle koji je pedofil. To je kršenje Ustava, to je kršenje zakona, to je osnov za krivičnu odgovornost. To nema veze sa ljudskim pravima. Vi ljudi ovde promovišete pedofile. To ne smete da radite. To ne smete da radite. Umesto da krenete oštro protiv takvih pojava u društvu, da ih suzbijete do kraja, vi ih podržavate akcijama BIA, Ministarstva unutrašnjih poslova, vojske i ne znam kakvih bezbednosnih struktura. I naravno zaustavite ubijanje Šešelja u Hagu. Hvala. Gospodin Aleksandar Martinović ima reč. Dame i gospodo narodni poslanici, pa evo ja ću pokušati zaista bez podizanja bilo kakve temperature da ovo vreme iskoristim da gospodi iz vladajuće koalicije ukažem da su zaista u jednoj velikoj zabludi. Nema razlike između ubijanja, između nasilja i kada javno ističete parolu smrt državi. Izvinite, na koji član ste se pozvali poslanici? Javio sam se za repliku. Nemojte da vičete. Nemojte da bi čuli, ne zbog toga. Čujem, nemojte da vičete. Dakle, gospođo Slavice Đukić-Dejanović, javio sam se na osnovu prava na repliku, po istom pravu je reč dobio i gospodin Mićunović. Dakle, ovde se radi o tome da onaj ko poziva na nasilje, a transparent smrt državi je eklatantan poziv na nasilje, nije ništa bolji od onog ko to nasilje fizički izvršava. Ja sad zaista moram da postavim pitanje, kao čovek, ne samo kao poslanik Srpske radikalne stranke, jesmo li mi Srbi postali uljezi u svojoj rođenoj državi? Ajde i selite nas u Mongoliju, negde na neke daleke meridijane, pa proglasite Srbiju državom homoseksualaca, neka muftija bude predsednik države i onako ste mu dali pravo da se kandiduje na izborima, da je to učinio neki episkop Srpske pravoslavne crkve, ko zna šta biste mu prikačili, kakvu etiketu. Dakle, šta se ovde dešava sa državom Srbijom? Jesu li za ovakvu državu ginuli Karađorđe, njegovi junaci, knez Miloš Obrenović, je li se za ovakvu državu borila srpska vojska na Solunskom frontu? Pitam vas, gospodine Mrkonjiću, vi ste čovek od iskustva, je li ovo država Srbija koju mi treba da ostavimo budućim generacijama, da pedofili kažu šta treba da radimo u našoj rođenoj državi? Pa vi niste mogli da dobijete veći šamar od nemačkog ministra spoljnih poslova, koji vam u lice kaže zaboravite da je Kosovo Srbija, a na pitanje novinara da li namerava da zaključi brak sa svojim partnerom, on kaže sada ne, zato što trenutno ne živimo u istom gradu. Još se vole. Gospodine Mrkonjiću, ima li granica poniženju srpskog naroda? Da li zbog Evropske unije treba da izbrišemo našu istoriju, našu religiju, naš moral? Da li ćete nas pretvoriti u gomilu robota, bez prošlosti i bez... Vreme. Replika je 3 minuta.